Dve stvari koje devojke iznova ponavljaju što se tiče kontura jesu boja konture, a druga stvar jeste previše konture. Savet koji bih dala svim devojkama jeste da izaberu za konturu hladniji podton. Pravite razliku između bronzera i konture. Kontura će dati definisanost vašem licu, napravit će neke senke koje bi se inače videle na vašem licu, dok će bronzer jednostavno dati toplinu vašem licu. To su dve jako različite stvari. Pratite jagodičnu kost i centimetar, dva ispod nje opipajte prstom ako vam je lakše i jednostavno nanesite konture. Sljedeća greška o kojoj pričamo jeste highlighter. Devojke često greše zato što stave previše highlightera ili ga stave preko konture, što je totalno neispravno. Stavljajte highlighter nekako centimetar iznad vaše konture i vidjet ćete da će biti dosta precizniji. Kada je reč o rumenilu, devojke, molim vas, ne trpajte rumenilo. Dovoljno je da ga stavite jako malo da bi vam lice izgledalo blistavo. Kada je crtanje obrva u pitanju, nemojte jednostavno da ih crtate prejake. Opustite ruku i laganim pokretima olovke dobit ćete prirodniji izgled. Kada je reč o precrtavanju usana, postoje par trikova koje bi svi trebalo da znaju. Za početak izaberite olovku koja je za recimo 2 nijanse tamnija od karmina koji ćete naneti. Fora je u tome da precrtate usta samo na mestima gde vam je najviša, odnosno najniža tačka usana. Nemojte precrtavati sa strane jer to neće izgledati lepo, izgleda ćalikavo. Kad stavljate sjaj, gledajte da također ne preterate, stavite ga najbolje na sredinu vaših usana i onda ili razmažite da bi se preslikao na gornju usnu ili jednostavno tapnite po gornjoj usni 2 puta četkicom i bit će sasvim dovoljno. Kada stavljate maskaru, gledajte da kupujete maskare koje imaju četkice koje razdvajaju vaše trepavice i na taj način ćete jednostavno da postignete efekat urednijih trepavica, otvorenijeg oka i izgledat će vam trepavice duže. Takođe, najbolje bi bilo ukoliko ste u prilici za to, odnosno ukoliko imate vremena, da namažete jedan sloj maskare, zatim sačekate jedno 10-20 sekundi da se osuši, a posle toga krenete da mažete drugi. Kad konturišete nos, potrudite se da koristite jednostavno što blažu konturu, da ne preterujete, jer onda će definitivno više doći do izražaja vaš sam oblik nosa nego ono što ste hteli da postignete, a to je da ga izmenite. To bi bilo to. Nadam se da sam pokrila bar delić onoga u čemu devojke greše često i nadam se da će nekome ovaj video pomoći zato što je pre svega video edukativnog karaktera. Ako imate neki predlog, neku ideju ili sugestiju, vrlo smo voljni da čujemo i pišite nam u komentarima, naravno lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj i njegov kanal. Vidimo se u nekom od narednih videa i ljubim vas puno.